Ma Roberto, ne, nisi Marija, dobio, evo, nisi evo, teo da evo, dođeš e, Marija, na... već danima unazad me molila u nedelju da pijemo. Ja joj kažem, Miljana, nemoj, vjerujem, i zbog nekih drugih stvari, jer se već u posljednje vrijeme nešto baš i ne osjećamo dobro, a reko i sačekat ćemo utorak na večer. Ljepše utorkom, reko malo da se zezamo, jedan dan u servis možemo sve priuštiti da pijemo. Ma ajde ovo, onu, ja vidim njoj baš da se pije, zadnjih 4-5 dana ona meni govori, Zola, moramo za Uskrs da pijemo. I ona, kad je došao reporter, ona lično, evo može reporter da potvrdi, Marija, nemam razloga da te lažem, ona lično, ma ona lično zamolila. I kad je ona zamolila da joj se to dostavi, što joj se nije dostalo, onda ništa, ona vam počela meni govoriti kako će ona od drugih ljudi tražiti, kako će ovo, kako će ono, između ostalog to i što je spomenula cara, meni je tu nebitno, najmanji im je problem da ona traži od cara, pošto ona to posle okrenila u tu neku priču. Ja sam vidio šta se može desiti ako ja dođem s njom ovdje. I zbog tog ja nisam otišao, reko otiće ona pola sata, sat, vrat će se pod mene, a taman će izvid situaciju da li je šta stiglo, znaš, reko možda će dat Bog da je stiglo i za nju, pa da bude sve kako treba. Bože, ja ti kažem najiskrenije kako je bilo. Međutim, ona se meni ne javlja, ni traga, ni glasa od nje. Ja na ostrvu sat vremena sjedim, napolju za stolom, onim pušim cigaru jednu za drugom, niko me ne zove. Posle tog ulazim u apartman, liježem u krevet, onako otvorio sam dva prozora da se čuje ovdje zdoka ako me neko zovne. Niko me ne zove. Čujem u jednom momentu, nakon 3 sata, kako se pomjera voda. I kroz prozor izlazim. Ovako je prozor i ja sad ovako gledam, vidim nju ulazi u čamac i kreće da vesla. Kako ona kreće da vesla, ja izlazim napolje, reko da je dočekam ponovo napolju za stolom, da me sad ne nađe u krevetu, kako ne znam kako je fazi. Ona se vraća, skida štikle, već je skinula pošto je bila u čamcu bez štikli, i vadi ih iz čamca i prolazi pored mene, ne govorim ni jednu jedinu riječ. Evo kunem ti se u sve, ni jednu riječ mi ne govori. I odlazi da spava. Lažem, prije tog zapalila jednu cigaretu, presvukla se i odšla da spava. Ja i dalje stojim tamo za stolom jer čujem muziku ovdje kako se čuje i sam sebi govorim, reko neću sad da idem tamo, pošto sam bio bukvalno u šorcu, vidjet će me neko, zvaće me ljudi, glupo, Uskrs je, već nisam bio na proslav, sad da idem naveče ko klošar neki u šorcu u 8 sati naveče tu da me neko zove od muzičara, možda nekog i poznajem, sad čekat ću da stane muzika. I muzika staje. I ja u tom momentu, pošto mi je ona stvar već bacila, i stavi, neke stvari mi je bacila u jezero, neke mi je bacila van tamo na sto ispred vrata, nebitno. Ja uzimam još 3 para svojih patika, to jest otvaram vrata iza toga od apartmana i krećem da uzmam ta 3 para patika. Ona ustaje i kaže meni, i kreće na mene. I tu izlazimo napolje i ja pokušavam da što prije odem. Jer je muzika već stala. I ona tu kreće po kamen, jedan, po drugi. Svaki put me, hvala Bogu, promaši ili nešto, razumiješ. Nije ona, kako da to objasnim, ona nije spretna, ne zna se ona tuć. Ali ona će, koliko je smotana, koji svaka žena kad se tuče, udar će me slučajno. Ja je uhvatim za ruke i ona na sav glas viče, pusti me, pusti me, pusti me. Znaš onu, kao da ja nju maltretiram. Ja ne smijem da je pustim, ako je pustim, krenit će ponovo. Ja nju pustim, ona kreće ponovo na mene kamenom i ponovo kreće šakom da me nabije u glavu. Ja se slučajno naginem na sto. Kak sam se nagio na sto, ona na mene. I svom težinom na mene i obori me na onom stolu. Kunem ti se, nisam se mogao oduprijeti u tom momentu. Nisam očekivao da je, znaš onu, da će me tako brzo da me smota bukvalno na stoj. I ona na stolu i zakorašla me. I kreće da me pljuje, da grize, da ovo, da onu. I kažem šta se dešava, dolazi obezbeđenje i mi se tu razilazimo. Posle tog, ona kad odlazi govori meni, sad ću kaže da bacim prase koje su ti poslali tvoji. Ja u tom momentu, ja i ne znam, ja taj prvi put čujem u toj žestokoj svađi našoj da je meni bilo šta stiglo za Uskrs. Ja čekaj da ti kažem, ja moram nisam. Da idem da je zovem, ja ne mogu da verujem da iz čista mira. Evo, ona kažem tebe. Ti najiskrenije, Marija, nemam potrebe da te lažem. Ja ne znam, da li ja tebi djelujem kao neko sad ko laže uopšte? Pa ja ako lažem, pa svi znaju napolju da lažem, onda sam najveći idiot, najveći debil. Verujem tebi, ali isto tako ona kad mi došla i kaže neće da dođe na proslavu što mu nisu dali 10 piva, ja kažem pa ne mora. Ma to nisam ja ni tražio, ona pitala reportera, nema veze sa mnom, ja nisam htio taj dan ni napijemo. Ja sam poznat kao neko ko sam voli utorkom na večera popije. Meni po danu kad pijem nije mi to, ja ne volim to.
Zamisli, pa nema potrebe, zatim ja sam mogao da se snađem na neke druge načine, mogli smo nešto iskombinovati, na kraju krajeva, pa nisam očao na Uskrs, mislim, ne bi, kak da to objasnim, nisam spomenuo to, to njena ideja, molila me za to, čak i noć imate, možete snimiti, noć prije tog je ona dobila, ako se sjećaš, bila igra istine, da. Ona i ja smo očao na ostrvo, i ona meni kuka, joj, kako mi je krivo, neću moći vjerovatno sutra da pijemo, ovo ono, nećemo moći da pijemo, zato što sam dobila, vjerovatno će me boliti stomak. Razumiješ? I plači. To ti je cijela priča. Posle tog se dešava što se dešava kad mi je rekla to za poklon da će da baci. Nisam vjerovao 100% da sam dobio poklon. U tom neznanju nije ništa jasno. Ona dolazi, valjda je to uzela, ja to nisam ni vidio. Valjda je tamo krenula da gazi, to već ti ostalu situaciju znaš. I znam kad je basla ono je rekla srećan ti majici Uskrs. I to su stvari koje su nas, ono s kojima sam ja doživio šok. Da se to nije desilo, ona i ja bi vjerojatno sad funkcionisala kao i do sad. Imao bi tu neku raspravicu, svađu, možda nekad njoj nešto ne paše kod mene, meni možda nekad nešto kod nje, ali uopšte se nismo svađali. Mi nismo imali ni jednu svađu na Rajičkom ostrvu sad. Mi smo pričali o ozbiljnim stvarima. Kao što smo pričali s tobom u Pušioni neku večer kad si se meno vratila vezano za neke stvari, kad sam ti ja rekao nemoj da se tripuješ, kao što se na kraju ispostavilo da sam u pravu. A ona je već sebe zamislila kako je ne znam u kom mjesecu trudnoće. Ja ti pričam najiskrenije šta je bilo. I to je to jednostavno. Ona od tad nestaje, Marija. Ona je sinoć mene u 29 kad sam zaspao, pola me hladnom vodom, meni je srce htjelo da iskoči. Sve moje juče poklone, sve stvari, sve slatkiše, sve majice, sve čarape, gaće, sve šorceve, sve što sam dobio završilo u jezeru. Ja njoj nisam jedne čarape uništio. Kad sam se vratio na Rajačkom, bio je cijeli njen kofer sa šminkom, sve njene stvari. Nisam pipnuo ni jednu stvar. Ja više ne znam, jednostavno jedino rješenje je da spavam u zatvoru. Jutros me tražila, evo pitaj ostale ljude, ako ne vjeruješ mene. Tražila me po cijeloj sobi. Evo malo prije istuširao sam se, stojim ovdje i slučajno se okrećem. Slučajno se okrećem desno, vidim nju ulazi s kafom i cijeli onaj, kako vi zovete, cijelu džezu kafe prosu na mene ovdje. Sreća pa mi nije trenerku. Ne osjećam se dobro, tenzija me hvata, vidjela, Zorica je vidjela malo prije kakav sam bio. Srce mi lupa, ne znam, naš strah me, ne daj Bože da ja slučajno ne odreagujem negativno. Ajde da je pozovemo da vidimo. Ma neće ona doći, ona zna da je kriva, ona sad puni energiju i baterije da bi posle mene mogla da maltretira. I uče ti je, i uče ti je... I nije zove Ivane da dođe. Ja sam ti uče bio na podijel budžeta cijeli dan i na onom sastanku jednom kad su bilo ni poklon. Ona ti je cijeli dan prespavala. Na večer kad sam ja zaspao, ona se probudila, došla odmorna. Razumiješ, ona to radi samo da bi mene iziritirala, da bi me dovela... Da ne spavaš, rekla mi. Kapiraš, to je to i priznala. Rekla. To je i priznala. A ja ne mogu to da izdržim, razumiješ? Mislim, ne znam kako da ti objasnim. Dobro, jer te odvedu u zatvor tamo da spavaš. Pa odveli su me sinoć, ljud. Odveš će me večeras, sutra. Nadam se da će me voditi apelom ovim putem na velikog šefa. Nemam nikakav strah od Miljane Kulić. Niti se ja nje plašim, niti sam ja sad u ne... Meni je samo strah kad zaspim, jer ja tad ne mogu, nemam samo kontrolu, ne mogu tad da reagujem. Naravno. Ne mogu ja da predosjetim tad, hoće li me neko doći u snu. Samo je to problem. Ništa drugo. Ja nemam problem ni da se svađam. Nemoj da si se prevarila. Ne može, neće. Da ga udariš. Kao prošle godine. Otkud znam, Marija, šta može desiti? Ide i ona tužba i ova tužba. Ja sam joj, Marija, ja sam joj to sinoć rekao. Znaš što sam joj ja rekao? Da se uplaši, znam. Naravno, ja da sam htio nju bilo kad u životu da tužim, ja bi je tužio. Pa nisam ja, neću kaže, nego sam. Ja nisam sisa u životu, nije bio nikad. Drnim za nogu da ne može da spava. Ne, ali to ti je maltretiranje, ne znam kako da to objasnim. Tenzija, ja sam sinoć u zatvoru bio. Ja sam zaspao oko 15 do 7, u pola 8 čujem rešetke od zatvora, ovo se dešava. I 6 minuta to traje. Meni srce hoće da iskoči, ja znam da ona ne može ući kroz rešetke, ali opet me strah. Došla je skroz tamo, bila do rešetke i tražila me prije tog po kući. I posle tog ošla, neko mi je rekao ispred govornice da je neko vidio da se pokrila i da nešto držala u ruci. Znaš, ne može, jednostavno... Jer sedi! Ja nisam ulazio, ne smijem da uđem, ali mislim da... To ti je cijela priča, hoću da kažem ovim putem i mam da se ništa ne brine. Jedini problem koji je meni, ponavljam, stoti put, jeste spavanje. Vjerujem da će se to regulisati kao što se već i reguliše. I to je to. Nema šta. Ja bih volio da ona... Pošto ona meni, Marija, vidi da ti kažem, meni nije bilo dobro, od jutra sam počela da razmišljam za stvari. Pošto Mikica kaže da čamac nije tu, htjela sam da zamolim reporterke da donesu čamac dok ona spava, ne dok spava, dok je u emisijama. Ja ću malo po malo da
perem u mašinu, razumeš i da stavimo džak da negde... Marija, znaš ti da sam se obratio sinoć svim ljudima koji me vole, podržavaju, mami svojoj, Saš, svima, da mi niko ništa više ne šalje. Ja sam od poklona uštekao u dva kofera, pomjerio od svojih stvari. U radionci jedan kofer stavio, drugi stavio kod Mikice. U pub, sakrio Bogu iza nogu. Ona je to sve našla i sve te stvari odnijela u jezero. Ona je slatkiše sve pokupla, ona je meni uzela i budžet 4000 juče. Sve mi je uzela, bukvalno sve. Imam još par pari, majica, možda par pari ovih čarapa i ovo nešto što su mi dali ostali. Nemam ja problem. Slatkiše je donela tamo, nemam ja problem ni s tim. Slušaj, da nasrne na mene. Nemam ja problem ni s tim. Neki ona uzela i garderobu i slatkiše i sve to. Nema veze. Nego, ta garderoba je skupa. Htjela sam da sakupi ljudi iz jezera, ona je meni najskuplju, a ja da operam. Ona je meni najskuplju garderobu već uništila. Nemam ja ni problem ni s tim. Meni je jedini moj problem jeste to što sam trekao za spavanje. Ovo ostalo ništa. Meni je samo bitno to da se riješi. Ja nemam više nikakav problem. Ja ću izdržati, a i želim i njoj da izdrži. Ako smatra da je ovo najpametnije, ja vjerujem da će joj doći iz dupeta u glavu nakon 10 dana da kaže, pa što ja ovo više da radim, nemam potrebe ovo da radim, jer njoj ne možeš ni ti objasniti, ja to vrlo dobro znam, ni bilo ko od ovih ljudi. Ja njuš meni kaže, Zola, idem da popričam, s tom ja kažem, nemoj džaba pričati. Neće. Rekla sam ja juče Miljanu. Pokušao je i Mićo. Mićo je sinoć moj. Ma i Miljanu sam rekla. Pokušao je i Mićo, i Miljane, i car, i ja. Ne može, jednostavno ne može. Njoj je jedini cilj, Marija. Njoj je, ona svima viče, gleda svoje posla i njoj je jedini cilj. Evo ja ti kažem otvoreno, gledam te u oči, nemam potrebe da tlažim. Da me diskvalifikuje da ja izađem bez novca. To je njoj cilj, ona to ne može podnijeti. Jer ona meni u svakoj svađi i indirektno sinoć izlazi na vrata, pokazujem ovako. Ona gleda, ona meni ubeđuje kako ona ima neke, mislim ono što se ja više ne tripujem. A kažem ti šta je njoj u glavi. Jednostavno ona ne može da se pomiri s tim. Da ja bilo šta zaradim ovdje, nema veze. Kakva god je situacija, ona je sprema sebe da diskvalifikuje bez ikakvog razloga, ono, na keca da ode kući, da mi ne znam šta uradi. Nema veze što ona neće dobiti još para, ostatak. Nju ne zanima ni što ona neće dobiti, samo da ja ne dobijem. To ti je kao ono komšija kad se nekim uzavalj, ne veze što ja nemam, samo da ne ovaj pored mene. Jednostavno, tako da ti znaš da ona zna biti sujetna i ljubomorna i to je tu. A ja joj želim opet sve najbolje, kunem ti se u bosu svoju uzdravlje od moje majke. Ako ja njoj želim da izađe, ja bi nju išao sad provocirati, čekao da me udari. Morao bi je izbaciti, da me udari kamenom, pa ne me valjda ubla. A što ti ne pozoveš da dođe? Ne, ona će onda očekivati da se pomirimo. Ako se ja ne pomirim s njom, gotovo, ponovo krećem, alter. Ja ne mogu da prijeđem preko onog scene, one scene kad sam ja vidio da ona baca prase u jezero od moje majke, koja znam kako je to uspjela da omogući. I govori, srećan ti Uskrs, majec. Kako da to objasnim, to mi je gore od bilo svega. To je jedina suština cijele priče. I to je to, nemam više šta da kažem, ljudi. Nije mi dobro, ne osjećam se dobro, nadam se. Samo da će me pustiti da spavam u zatvoru, to mi je jedino bitno. Ostalo ništa.